Okej. Snima se, reaguje, se uredi, dalje imamo vremensko kašnjenje, verovatno sam memoriju opteretio malo, da? Okej, ajde kažemo tako, dakle, merenja na digitalnim signalima. Ok, vaši, dakle kako tako to se vidi, čekajte, možda ću ja malo da oslobodim memorije sada, da ubrzam celu stvar, a i to mam da uključim vreme, dakle koliko smo, nismo još minut potrošili, dobro, uključivanje vremena neće biti problem, samo da pobijem prozore koji su višak, evo još jedan i još dva, evo ga, pa će možda to malo da se ubrza ako zna da reklamimo i memoriju, ako ne zna šta da radimo, živite takav, neće, znate, po svemu sudeći. Ok, dakle moramo da počnemo bilo kako bilo, jer ako ne počnemo nećemo nikad ni završiti. Dakle, merenja na digitalnim signalima, valjda se vidi naslov. Dakle, šta su digitalni signali? Signali koji nose nule jedinice u vremenu. Dakle, putuju vam po vremenu neke nule jedinice. Dakle, digitalni signali imaju nešto što je nivo logičke nule, koji je danas najčešće nula. Dakle, ovo je V od nula, a ovo je napon logičke jedinice V od 1. Dakle, to je V x, neka bude tako, da se tako zove, pa to x neka bude V1 ili V2. E sad, šta ima digitalni signal? Digitalni signal može da bude periodičan, digitalni signal ne može da bude periodičan. Jer ako bi digitalni signal koji vam sada stiže bio periodičan, ovo ima mnogo veliko kašnjenje, ali sa šta da radimo, ovaj čas neće biti lepo snimljen. Ako bi bio periodičan, ja bi vam stalno pričao jedno te isto. Međutim, mi ćemo sada da se ograničimo na posmatranje digitalnih signala koji su periodični i pretpostavimo da se ovo periodično ponavlja sa periodom kojom je osnovni period ovdje T. Ovaj period, interval vremena, ne period, nego interval vremena ću da označim sa T1, a ovaj interval vremena ću da označim sa T0. I treba da vam definišem nešto, dakle, frekvencija mi je potpuno jasno da je po definiciji 1 kroz T. Ali ima još nešto što se zove duty ratio. Duty ratio je koliko je tokom periode bila jedinica. Dakle, to vam je po definiciji T1 kroz T, što je jednako T1 sa T0 plus T1. I taj duty ratio vam se nalazi između 0 i 1. Prema tome, ako imate na ispitu da odredite neki duty ratio i dobijete da je duty ratio 3, znajte da ste nešto krupno pogrešili. Dakle, imate V od 0, imate V od 1 i to je nešto što se meri, imate frekvenciju koja se meri, imate periodu koja se meri, imate duty ratio koji se meri. Također bit će nam od interesa trajanje uzlazne ivice i trajanje silazne ivice. Šta su trajanje uzlazne ivice i trajanje silazne ivice? To su vam glavni parametri koji vam karakterišu brzinu vašeg kola. Kako brzinu vašeg kola? Brzina digitalnih signala, digitalni kola se karakteriše time koliko brzo mogu da preskoče između 0 i 1. Jer kad vi se nalazite u jednom stanju, to je to, dakle ništa se ne događa. Dakle, ono što je obrada jeste promena stanja, dakle kada menjate 0 i 1. I vi želite da te promene budu trenutne, međutim one ne mogu da budu trenutne i to je ono što limitira vaš klok u digitalnim kolima. Dakle, evo nas ovde. Ovde će biti prikazana jedna uzlazna ivica, a ta uzlazna ivica može da izgleda ovako. A ovdje će biti prikazana jedna silazna ivica i ta silazna ivica može da izgleda ovako. Ovdje je vreme T i ovdje je vreme T. Dakle, što sam ja ograničio? Dakle, silazna ivica, to vam je ovaj dijagram dole. Uzlazna ivica, to vam je ovaj dijagram gore, a to vam je Vx. To vam je Vx. I sad mene interesuje kako se definišu rise time, TR, i fall time, TF, tokom koga je prelazno stanje. Dakle, prvo ovako, ovdje je V1, ovdje je V0. Ovdje ću da izvučem razliku i ovdje ću da izvučem razliku. Koliko će ovdje da bude? Ovdje će biti V0 plus 0.9, to jest 90% V1 minus V0. A ovdje će mi biti nivo V0 plus 0.1 razlike V1 minus V0. Dakle, ok, imate razliku, razlika je od V0 do V1, jako je zgodno da je to V0.0, pa da nema šta da se tu oduzima. Dakle, ovo ovdje vam je V1 minus V0. Dakle, taj span, tu razliku, to je ono što vam je važno.
od 2.0 kad se popnete na 90%, kažete to je V1. Kad se popnete na 10%, to je to kažete da je ispod 10%, da je V0. Zašto 90%, zašto 10%, zašto ne 25%, a ne 75%? Pa zbog toga što je tako definisano. Dakle, ovo je prilično proizvoljna mera, ali takva se odomaćila, dakle, nešto što je tipično sociološki proizvod, nije zasnovano na prirodnim zakonima. Šta ćemo da uradimo sa ovde? Pa potpuno ista stvar. Dakle, da ja ne bi se maltretirao, ovo ću da zovem VA, ovo gore ću da zovem VB, ovde ću da napišem VB, ovde ću da napišem VA, i ovaj protok vremena je fault time, TF. A ovde sam zaboravio da vam kažem da je ovaj protok vremena TR, rise time. Dakle, evo vam definicije za rise time, evo vam definicije za fault time. I ušto mi nervira ovo kašljanje koje je baš veliko, ali sa šta da radim, sad je tako krenula mašina, mnogo će biti posla ako krenemo da snimamo ponovo. Dakle, šta meni interesuje sad da izmerim? Duty ratio, frekvenciju, V1, V0, je li tako? V1, V0, frekvencija, duty ratio, period, to je to, i rise time i fall time. Dakle, koliko ukupno parametara? Dakle, frekvencija, to smatrate da znate, perioda, to smatrate da znate. Duty ratio, samo malo pomenem, V1 znate, V0 znate, dakle, šta sigurno znate? Periodu, frekvenciju, V1, V0, dakle, to smo već prošli kod sinusoidalnih signala, mere se naponski nivoj. Ono što će nam biti ovde interesantno je duty ratio, T rise i T fall, a jasno mi je da su time fall i time rise ono što su braća blizanci, dakle kako merite jedan na sličan način ćete meriti drugi. Hajde da vidimo sada kako to izgleda u nadi da će biti nešto brže kada promenim kameru na pomoćnu. Dakle, kad bi imao brži računar, ovo bi sve brže išlo i lepše izgledalo, imali biste veći frame rate, ali sad šta da radimo, život je takav, ovo nije tako loše. Dakle, evo nas. Pripremljena cijela stvar, imate dva digitalna signala ovde, digitalni signal gore, digitalni signal dole. Da bih izmerio duty ratio, gde je flomaster, tamo na potpuno drugom delu kancelarije, koliko mi je širina ovde? Jedna kockica. 1, 2, 3, pauza 3. 1, 1, 2, 3. Dakle, koliko mi je duty ratio, koliko je perioda? 1, 2, 3, 4. Koliko mi je trajanje impulsa? 1, dakle, 1/4. Šta ovde imam? Pa potpuno isto, 1, 1, 2, 3. Dakle, ja mogu sada, da, pošto je ovako jednako moram da idem po flomaster, mogu da promenim, o, nije 1, nego 2 flomastere su ovde, kameru na glavnu kameru. Dakle, koliki mi je T1? T1 mi je jednak, srazmerno, 1 div. T0 mi je srazmerno, 3 diva. Dakle, ovo div nije jedinica vremena, nego ću da pomnožim sa nečim sa čim treba posle, a T će da bude jednako 4 diva. Što će reći da duty ratio mi je jednak 1 div sa 4 div, div i div, division se skrate i to mi je 0.25. Dakle, ja nemam pojma kolika mi je frekvencija, nemam pojma kolika mi je perioda, ali sam već našao koliki je duty ratio. Kako ću to da nađem? A, moram sada da promenim opet scenu, dakle, sad opet moram da se malo prošetam po kancelariji da bi promenio scenu. Promenjena scena, evo nas na novoj sceni, i šta kaže, ovde kaže da je 500 mikrosekundi division. Dakle, 500 puta 4, 500 puta 4 je 2000, 2000 mikrosekundi je 2 milisekunde, pa mi se opet nalazimo na naših čuvenih 500 Hz. Šta kaže generator signala, frekvencija, pogodili smo, frekvencija je 500 Hz. Koliki su naponski nivoji? Jedna kockica, dve kockice i još pola kockice. Jedna kockica, dve kockice, pola kockice. Koliko vredi jedna kockica? Šta ovaj kaže? 2 volta. 2,5 puta 2, 5 volti. Dakle, ovo vam je signal 0,5 volti. Šta ovde kaže? Isto, pogledajte ovde. Dakle, koliko možete da vidite, tu piše 2 volta. Dakle, i tu vam je 5 volti. Prema tome, to je signal digitalni, onaj nekadašnji TTL nivo otprilike, nije baš, od 0 do 5 volti, dakle to se dosta često koristi u nekim sporim digitalnim kolima, dakle nije baš neka moda danas, ali još uvek se mogu naći takvi visoki naponski nivoj, ovo se inače vodi kao visok naponski nivoj u današnjem kolima. I to je to. Dakle, evo nas, imamo izmerene V1, V0, T1, T0, dakle to sve znamo koliko beše podela, 500 mikrosekundi, 0,5 milisekundi. Hajde sada i to da završimo.
da vrati kameru na glavu. Dakle, nema neke posebne mudrosti. Dakle, koliko mi je T1? T1 je, duty ratio ste već odredili, napisali, prepisali, šta vas već interesuje. Jedan div. Ali to nije jedinica vremena. Moram da pomnožim. Sa čime množim? Sa pola milisekunde po divu. 0.5 milisekunde po divu. 0.5 milisekunde po divu. 0.5 milisekunde po divu. Div. To je jednako. 0.5 milisekundi. Ovo je 3 puta, to je 1.5 milisekundi. Ovo je 4 puta 0.5, 2 milisekundi. Dakle, evo, sad opet biste mogli da odredite D i dobili biste potpuno isti rezultat. Ja sam samo hteo da vam demonstriram da duty ratio je relativna mera. Da vam ne treba kolika je perioda tačno, nego vas interesuje samo odnos T1 kroz vreme perioda. To smo rešili. Dakle, frekvencija 500 Hz. Perioda 2 milisekunde. Duty ratio 1/4, što je jednako 0.25. V1, dakle to ste sve već znali, je 5 volti. V0 je 0 volti i ostaje rise time i ostaje fall time. E sad, kako se mere rise time i fall time? Znate šta su, to je početak priče, a sledeće stvari da vidimo kako ćemo da ih vidimo i kako ćemo da ih merimo. Dakle, prvo, koliki je ovde rise time? Metodom gledanja, kažete, pa to ni ništa nema, to je vertikalno. Hajde vidimo šta će se desi kada ja kažem ovde, utility, pa kažem display i neću type da mi budu vektori, nego hoću da mi budu dotovi. Kad ga prebacim na dotove, pogledajte, vi nemate ništa, ovde praktično nema vertikalne ivice. Dakle, ta vertikalna ivica je izmišljotina prikazivanja vektora gde povezujete dve tačke. Prema tome, gotovo ništa ne vidite ovde. Međutim, u čemu je stvar? Stvar je u tome da ja mogu da promenim hop. I kad promenite podelu vremenske ose, tada stvari izgledaju drugačije. Ja uradim malo pozišena i sad već vrlo vidite šta se ovde događa. Dobro. Naravno, ovde bi trebalo sada, e sad tu nemojte da hvatate beleške po ekranu, osciloskop, ovde da nacrtate 10%, ovde 90% razlike pa da izmerite. Ali jedno vidimo šta možemo da dobijemo na analognom osciloskopu. Na analognom osciloskopu ćemo moći da dobijemo nešto manje, samo sekund, samo moram ovde da vam sredim trigger i da vam sredim malo pozišena. A bože, šta mu je sad sa pozišnjom? Ovo je vraćeno. Dakle, ovde logično ne mogu da vidim ništa. Samo sekundu pokušam da dobijem ono što sam dobio ranije, pre nego što sam ovo podesio. Ovo bože. Čekajte, to je kanal 1, je li tako? Aha, ovo ni nema trigger. Šta je trigger? Aha, dobro, trigger je na kanalu 1, to je u redu. Ali bi trebalo da ima trigger, trebalo bi da podesim level, da ima trigger. Evo, sad ima trigger, ali nema slike. Dakle, evo ga. Mislio sam da sam intenzitet odvrnuo do kraja, međutim nisam odvrnuo intenzitet do kraja. Jel vidite išta? Vi skoro ništa nećete da vidite. Ja ću da vidim nešto malo, zato što vam je svetlo slabo i to je generalno problem ovde. Dakle, u čemu je stvar? Stvar je u tome što je signal toliko brz, da pogledajte kako sad šljašti logička jedinica. Međutim, prelaz se ovde jedva vidi. Ja taj prelaz vidim, ali to je posledica analogne tehnike. Kod digitalne tehnike, kažemo, ja imam sample. Ovde, gore i dole, vidite gotovo istu stvar. I kolika je podela dole, e sad ja ovde ne vidim, moram malo da zaranim. Dakle, to je negde oko 500 nanosekundi po divu ili tako nešto. 50 nanosekundi, pardon, po divu, a koliko je gore, pa isto toliko, 50 nanosekundi po divu. Dakle, kako vidim, jeste 50 nanosekundi po divu, dakle, to se vidi ovde. E sad, pazite, kad ja ne vidim, mogu misliti kako ćete vi da vidite. I kako uopšte vidite ovde šta se nalazi. E sad, kako ćete da izmerite trajanje ivice? Vi definiciju znate. Ta definicija koju znate, nisam siguran da će ovde ispadne dobro, je potpuno jasna šta je. Što se tiče digitalnog osciloskopa, ja sam već uključio kod digitalnog osciloskopa mrežu i to na kanalu 1, rise time. I on već ima algoritam koji meri ovde 95 nanosekundi. Kako se to radi kod analognog osciloskopa? E ovde, naravno, nećemo vidjeti ništa dok ne vidimo konačni snimak, dakle nije u izgledu da će biti dobro, ali ajde da vidimo šta ću ja uraditi. Da biste makar nešto videli,
Ja ću da vratim signal na nula i jedinice. Ovo se sigurno neće vidjeti ništa, jer to toliko šljašti sada. Da, evo se. I šta ću da uradim? Ja ću da uradim sledeće. Ja ću prvo da podesim podelu na 0%. E, šta znači 0%? Sad moram da promenim scenu, pa ćete da vidite kako to izgleda kod analog osciloskopa povećanja. Dakle, glavna, evo je, i sada obrišemo gornji deo. Dakle, brisanje gornjeg dela, to jest dela koji je opšte poznat, to smo završili. Ajmo, brže. Danas, to je to. Dakle, kako izgleda ekran osciloskopa? E, taj ekran osciloskopa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i još jedna, 8, dakle to je 8 dima. Dakle, vertikalni span, to je ono što mene interesuje u ovom trenutku, je 8 dima. I na tom vertikalnom spanu imate centralnu liniju graduacije, 1, 2, 3, 4, 5, pa 1, 2, 3, 4, evo je centralna osa graduacije, dakle na toj centralnoj imate na 0, 2 diva one podpodre, dakle ovo će biti centralna osa. U odnosu na centralnu osu imate ovde na 2,5 diva ispod tačkice i na 2,5 diva iznad tačkice. Kod ovih piše 100%, a kod ovih piše 0%. Čekaj, nisam ovaj napisao. Ova tačka nam ne treba, jer nema nikakvih decimalnih stvari, bit će tek kasnije, dakle 0%. Aha, koliko odavde? 2,5 gore, 2,5 dole. Dakle, odavde do ovde vam je raspon koji je 5 diva. 5 diva. A koliko je to raspon? Pa od 0% do 100%. Dakle, 10% vam odgovara 0,5 diva. I to je zaista tako, jer vam ovde na 2 piše 10% i ovde vam piše 90%, dakle na plus 2, dakle na minus 2 je 10%, dakle ovo je minus 2 diva, minus 2 diva, ovo je minus 2,5 diva, ovo je 0, ovo je 2 diva i ovo je 2,5 diva. I šta se od vas očekuje? Prvo se očekuje da zamenite flomaster, pošto ovo jedva piše, a drugo je da ufitujete sliku ekrana osciloskopa tako da vam na 0% dođe V0, da vam na 100% dođe V1. Ovo vam je presek sa 10% prelaza, ovo vam je presek sa 90% prelaza i ovaj razmak ovde vam je TR. I to je cela mudrost. Dakle, nikakva posebna stvar, međutim, ako nemate digitalno merenje, ako nemate automatizovano merenje koje radi to za vas, morate to da uradite ručno. Doduše, ima situacija kad digitalno merenje hoće da vas pređe, a to sam vam već pokazao neke primere, ali ajde da vidimo sada kako izgleda cela stvar kada promenim scenu na pomoćnu. Evo je pomoćna scena. I evo vas. Dakle, gornja slika pokazuje lepo, mirno, ono što treba. Donja slika će da ima probleme zato što će da bude slabost intenziteta, što će vama biti problem, meni i neće toliki, evo ga, maksimalni intenzitet sam prikačio. I ono što biste vi možda mogli da vidite je vertikalna linija. Međutim, ajde da uradimo sledeće. Šta ću sad uraditi? Uf, ovo baš se interlivuje strašno. Vidite koliko vam frame rate koji je diskretan, koji je 30 frame u sekundi, ovde pravi nekakav blinking koji inače ja ne vidim uopšte. Dakle, kod mene je to potpuno lepa, mirna slika, lepo nacrtana. Uradim malo pozišena, horizontalnog, evo ga, pozišen, i sve šta treba da uradim? Treba da izvučem na 0%. 0% se već nalazi. Dakle, gde je GND? Evo ga, GND, već sam ga postavio od prvike na tih 0%. Sledeća stvar, prebacim na DC. Prebacim malo preko, i onda izbacim iz kalibracije, dok ne podesim da je prelaz na, upravo da se nalazim na 100%. Dakle, na 100% sam napravio postavio V od 1, na 0% sam postavio V od 0. Sledeći korak je da razvučem sliku. Sad ću malo da pojačam intenzitet, dakle da ga pojačam do kraja. I sad vi uz malo pomoći ovde biste videli vertikalnu liniju.
Ta vertikalna linija, e sad ja ne mogu više, intenzitet je na kraju po svim mogućim parametrima, ne mogu nikako više da ga pojačam, uradit ću malo horizontalnog pozišena i da vidim koliki je prelaz, pa otprilike prelaz mi je jedna kockica. A kolika je ta kockica? Ovo je 0.1 mikrosekunda, 0.1 mikrosekunda je 100 nanosekundi. 100 nanosekundi je uzlazna ivica. To da je uzlazna ivica 100 nanosekundi se gađa sa ovim ovde, edge time 100 nanosekundi, i gađa se sa ovim merenjem, gde je merenje? Ovde je rise time 97 zapeta nešto nanosekundi. Dakle, šta bi bilo lepo da ste mogli da vidite da ovde postoji vertikalna linija? Mislim vertikalna, malo nakošena linija, međutim, sad čekajte samo da ja pređem do snimka. Pa nešto se vidi, nije baš da se ne vidi, vidi se nešto. Ajde sad uradim još jedan bezobrazluk, dakle šta bi bilo bolje da se to preciznije izmeri, da prebacim podelu još malo. E sad, uz oštro oko, je vam sad jasno čemu služi potešavanje intenziteta kod analognih osciloskopa? Dakle, analogni osciloskop je analogni. On nam pokazuje fizičku suštinu stvari. Kod digitalnog to se sve malo prevede na lepši, vama čitljiviji oblik, ali kroz algoritam koji je pisao neki čovek. Ako znate taj algoritam i razumete ga, to je sve okej. Okay. Ako ne znate taj algoritam, može da vas prevari. Dakle, ovo je pri maksimalnom intenzitetu. Ovo inače može lepše da se pokaže ako imam sporije signale. Ovo je najsporiji signal koji mogu da dobijem iz ovog signal generatora. I sad ću malo da spustim intenzitet da vam ne bi probušilo oko. I to je to. Na taj način se mere rise time i na taj način se meri fall time. E, da, usput, kako bih merio fall time? Pa evo ovako, vrlo jednostavno se meri fall time. Dakle, merenje fall time-a koji će isti biti kao rise time u ovom slučaju, samo je bilo pitanje prikazivanja. Gde je trigger? Trigger meni, source je external, to je u redu. Međutim, slope ću da promenim sa rising na falling. Rising na falling, međutim, što se događa ovde? Aha, evo se. Rising na falling? Šta je problem? Problem je što kod triggera mi je source external, a on mi daje nekakve impulse kakve on ima, dakle, koji nemaju veze sa impulsom koji ja imam na ekranu. Dakle, ja moram da se sinhronizujem prema kanalu 1. Gde je sinhronizacija na siloznu ivicu? Uzmem sad to, razvučem, onda uradim malo još pozišena, pa onda level sam podesio, čini mi se kako treba, čekati jako. E, evo, super. Dakle, podišen je level otprilike na 50%, kanalu 1, to je to, još malo provučem, razvučem. I imate dve kockice, kolika je podela, 50 nanosekundi. Dakle, 100 nanosekundi je trajanje uzlazne ivice. Šta ćemo da uradimo kod analognog osciloskopa? Pa potpuno istu stvar. Samo što će sinhronizacija da bude sa rising na falling slope, morat ću da promenim trigger level. Dakle, evo ga, trigger level na najviše. E sad, šta možemo da vidimo, to je pitanje. Evo ga, ja vidim, da li ćete vi da vidite išta, to ja ne znam. I evo nas, evo ga. Dakle, ovo je najfinija podela koju mogu da ostvarim sa ovim osciloskopom. Dobro, nije baš, postoji još jedna fora, da izvučete ovo. Međutim, kad izvučete ovo i povećate 10 puta podelu, vi nećete vidjeti baš ništa. Ovde možda nešto minimalno vidite, a to minimalno što vidite, ajde ovako neka bude, to je da je jedna kockica vaša prelazna zona, evo malo još da uradim pozišnju da bi se videlo lepo. Boga mi, dosta dobro se gađa, dakle, tačno je jedna kockica, a koliko je ta kockica? 100 nanosekundi po div. Dakle, na ovaj način se meri rise time, na ovaj način se meri fall time, a rise time i fall time su vam važni za određivanje maksimalnog oka kod digitalnih oka. To je to. E sad, šta je sledeća tema koju moram da vam ispričam? Dakle, digitalne signale smo završili. Mislim da je sledeća tema, čekajte, sad ću da se prebacim na glavnu scenu. Evo, na glavnu scenu. Na glavnoj sceni je sledeće merenje koje će da bude verovatno fazna razlika. Samo sekund. Ovo je tafa. Samo sad vidite, vidite, ne vidite, ne vidite. Samo sekund. E, pa dobri smo. Pa nije to tako loše. Dakle, dosta dobro stojimo. I sa vremenom i sa biločinom. I sa žuve figure neću da vam pričam danas. Dakle, merenje fazne razlike, usponska ivica, silazna ivica, sekund. Duty ratio, to sam vam pokazao. E, merenje razlike faze. Vaše. Merenje fazne razlike. Dobro.
Ovde ne mogu ništa da vam pokažem na osciloskopima, zato što je takva situacija, jer mi za merenje fazne razlike treba posebno kolo električno da izmerim faznu razliku, mora bi sad da izbotkam kolo, to mi treba jedan sat, pa ne treba sat, treba mi 15 minuta, ali treba sad to ispodešavati sve, sad više nemamo vremena, zato jer ćemo zaključiti na fakultetu. Dakle, kako se meri razlika faze? Imam samo jednu stvar koja je važna da vam objasnim, sve ostalo ćemo da sledimo. Danas. Tu treba da pročitate opis koji postoji u knjizi. A ja šta ću uraditi? Ja ću uraditi sledeće. Dakle, ovo je master. Imate dva signala. Signal koji će da bude V1, ovo je flomaster koji ne radi, to jest radi, ali je na izdahu, i ovde će biti V1 i bit će napad V2. Hajde da nacrtamo prvo V1, i taj V1 ću da nacrtam kao sinusoidu, recimo tako mi je jednostavno da sprovedem. A šta ću da uradim sa V2? V2, prosto mi je žao što nisam napravio kolo, neka ovde bude V1 amplituda, minus V1m, ovde će biti V2m, ovde će biti minus V2m. Sa ovim faznim kašnjenjem neka bude, dakle to fazno kašnjenje otprilike jedan prst, evo ga, i evo ga ovde napon V2. Neće biti ovde, nego će biti ovde. Otprilike tako nekako će da izgleda napon. Ovo će da bude V1, ovo će da bude V2. E sad, postavlja se pitanje šta je to razlika u fazi. Dakle, ovo ovde je vreme T. Kad pričamo o faznoj razlici, mene ne interesuje toliko vreme koliko me interesuje faza. Onda ću vreme da normalizujem, pa ću na horizontalnoj osi da napišem omega 0 T. Kako se to postiže? Pa tako što pomnožite sa omega 0 sa kružnom frekvencijom. Prema tome, ako ovde je 0, ovde će biti 2 pi. Drugo pitanje je, a kako se meri faza? Prvo, šta je faza? Šta je V1 ovde? V1 je V1m, malo slovo jeste, sinus omega 0 t. Zašto to znam? Zato što sam podesio da mi 0 bude u uzlaznom prolazku kroz 0, 0 vremena, u uzlaznom prolazku kroz 0 napona V1. A šta je sa naponom V2? V2 je V2m, on ima svoju amplitudu, sinus od ista frekvencija, naglašavam, frekvencija u jednom i u drugom signalu mora da bude identična, zato vam treba jedno kolo na kome ćete to da merite. Dakle, mogu da napravim, ali kažem, treba mi malo vremena da bi vam to napravio, da bi vam pokazao, to ću možda i da uradim, i ovde će biti minus fi. Ovo fi je fazno kašnjenje, ako bi bilo plus fi, bilo bi fazno žurenje. Međutim, da li merite plus fi ili merite minus fi je jako važno za vašu orijentaciju. Čega orijentaciju? Za orijentaciju fi ose. Dakle, ako V2 prolazi kroz nulu u istom trenutku kao V1, nema fazne razlike. Međutim, ako fi merite kako V2 kasni, onda je ovde minus fi i tu merite fazno kašnjenje. Ako okrenete na suprotnu stranu fi, da ide ovako, to bi bilo fazno žurenje. Dakle, vodite računa da faza može da bude pozitivna, može da bude negativna. I ta faza vam je razlika između kalema i kondenzatora. Gledate gde ide struja u odnosu na napon, kod kondenzatora će struja da žuri u odnosu na napon, kod kalema će struja da kasni u odnosu na napon. Dakle, vodite računa da fi nije ono, kad vam nacrtaju ovako, Errol Fuchs koji meni predao mašinu u Americi, ludeo na ovo kad neko napiše ovo. I čekaj, a šta je ovde fi? Je li to pozitivno ili je to negativno? Dakle, fi, ako ga računate kao fazno kašnjenje, ono je na jednu stranu orijentisana osa i to na desnu stranu. Ako je u pitanju žurenje, fi će da bude orijentisano na levu stranu. Dakle, evo šta je fi. Dobro. I sad, ja treba da izmerim fi. Šta meni treba da bi to uradio? Moram da uradim sledeće. Moram da izmerim ovo vreme. To vreme će biti t fi. I onda moram da izmerim kolika mi je perioda. Dakle, to je ovaj raspon od ovde do ovde, čekajte sad malo da ja iskoristim prednost od tabla, ovo je T. I kolika je fazna razlika? Pa fi,
kao fazno kašljenje će ovde biti t fi kroz t puta 360 stepeni, odnosno t fi kroz t puta 2 pi. I to je sve. Na ovaj način, dakle, vi ste sveli merenje faze na merenje vremena. Međutim, nije stvar tako jednostavna kao što izgleda na prvi pogled. Zašto stvar nije jednostavna kako izgleda na prvi pogled? Pa problem je u tome što prvo što vidite, to je dijagrami moraju da budu sinhronizovani, moraju da imaju iste frekvencije, što je logično, znači nema smisla da pričate o fazi, faza će stalno da vam kliza. Međutim, ako ih prikazujete, vodite računa da sinhronizacija bude ili po kanalu 1 ili po kanalu 2. Nikako ne treba da bude u vertikal modu. Dakle, vertikal mod izbegavajte, kod analognih oscilaskopa. Zašto je to tako? Zato što vertikal mod, ako se nalazite u autu, on vam praktično nezavisno posmatra jedan signal. Pa vam nacrta jedan, pa vam nacrta drugi, pa vam nacrta jedan, pa vam nacrta drugi. Imaju isti trigger level i onda su vam svi signali koji postoje u svemiru u fazi crtani na taj način. Prema tome, ako baš morate da koristite vertikal mod, koristite chop. Dakle, to vam je uputstvo za analogne osciloskope i krajnje morate da vodite računa o ovome, inače dobijate potpuno besmislene rezultate. Koliko imamo vremena još? Još imamo 15 minuta. Dakle, ovako. Šta im još da pričam, pa da vidimo šta ćemo da uradimo. Aha, da. Treba da bi ispričam priču još i o lisažuvim figurama, međutim, lisažuvim figuri ću da vam pričam sledeće nedelje. Lisažuve figure znaju da se koriste i za merenje faze, međutim, evo, za celih 30 godina koliko radim, znate li koliko sam puta koristio za merenje faze lisažuve figure? Tačno 0 puta. Zašto se onda predaju lisažuve figure? Zato što oni imaju mnogo veći značaj kao fazni portret, kao dijagram sistema u faznoj ravni i tu se mnogo toga vidi o diferencijalnim jednačinama, a lisažuva figure je upravo to, fazni portret jedne diferencijalne jednačine. I onda zbog toga ću da vam ispričam detaljno lisažuve figure, a sad nemam vremena to da pričam. Međutim, pošto mi se čini da imam vremena, ajde da probam na brzaka da izbockam jednu faznu razliku. Pauza. Ok, nastavljamo snimak. Dakle, promenjao se setup, sam da im koliko sam vremena pričao. Aha, 32 minuta, znači imaš 15 minuta, dakle, evo, 32 i 15 je 45. Dobro, dakle, evo, uključio sam jednu štopericu, ne trebam više. Dakle, šta vidite? Vidite setup. Dakle, nagradno pitanje koliko mi je bilo potrebno, rekao sam prvo sat, pa sam se popravio na pola sata, pa sam na kraju povezao sve, bilo mi je potrebno 4 minuta. Dakle, toliko je potrebno da se napravi eksperimentalni setup. Kako izgleda eksperimentalni setup? Evo ga ovde, ja ne mogu da ga baš pokažem potpuno, evo ga, to je otprilike vaš eksperimentalni setup. Dakle, tehnologija vaših laboratorijskih vežbi, protoboard, komponente koje su uzete iz fioke, ovako, ono što sam imao, hteo sam da iskoristim kondenzator od 100 nanofarada, ispostavilo se da te neobične brojke nema, čekajte malo da pomerim da se ne vidi baš da ne smeta, a zaglavili se na kameri, važi, sad ćemo da podmestimo kabel, dakle, to je to, i, čekajte, mogu da ga pomerim ovde, i evo ga setup. I na setupu šta vidite? Vidite dva signala, evo malo da ih pojačam, vidite da je jedan fazno kasnije u odnosu na drugi. Prikazano je both, evo ga kanal 1, evo ga kanal 2. Šta imam? Imam frekvenciju koja koliko je 1 kHz, šta mi kaže ovde vremenska osa, 0,2 milisekundi po divu. Ajde prebacimo ovako, ne ovako, nego na suprotnu stranu. Dakle, evo, sad ću promenim slope i sad ću da uradim position. Dakle, ovo što ste videli je posledica mog cimanja kablova, dakle, trigger level mi neće uraditi ništa pošto se nalazim na eksternom triggeru, dakle, evo ga position i evo, to je to. Ovako izgledaju ta dva signala. Dakle, jedan kasni u odnosu na drugi, needless to say, e sad ima tu jedna fora, a ona kaže, bilo bi jako dobro da kada merite fazu i jedna i druga naponska osa budu na istoj podeli naponske ose. To naravno ne možete uvek da uradite, to bi ovde izgledalo otprilike ovako. Pola volta po divu, tačno, 4, 4, upa, dobro je, dosta dobro može da se vidi to što je. Dakle, 1 kHz, kolika mi je amplituda, zadao sam amplitudu 4 volta peak to peak, ovde je pola volta po kockici, pola volta puta 8 je 4, dakle sve se lepo gađa, i imate nešto manju amplitudu po drugom kanalu, gde je ista podela, i to je to, i imate faznu razliku. Kolika je ta fazna razlika? Ta fazna razlika je ovde, otprilike,
0,8 kockice, 0,8 diva, ali da kažemo da je jedna kockica. Dakle, koliko je ta jedna kockica? Jedna kockica je jedna, je tako, perioda je 10, dakle jedna desetina, dakle tu mi je negde fazna razlika oko 36 stepeni. Dakle, imam ovde merenje fazne razlike 36 stepeni. Međutim, šta je ono što sam hteo da vam pokažem? Gde se nalazi ovde trigger? Trigger je na eksternalu. A ako ja prebacim na internal, jel može da se vidi? Pa može. Možemo malo da podesimo trigger level, da bude čvršći trigger i evo ga čvrst trigger, sve je u redu. Nema nikakvog problema. Međutim, sad se nalazim na sinhronizaciji po kanalu 1. Prebacim na kanal 2, opet je sinhronizovana slika stabilna. Dakle, kanal 1, kanal 2 isto. Prebacim na vertical mode, sve je u redu, ali ja se nalazim sada sa selektorom tipa prikazivanja na chop. Pazite sad ovo forpups, šta sam ja sad dotako? Dotako sam neke od ovih kablova koji gube, aha, ovde gubi kontakt, gde dovodim sinhronizaciju. Dakle, to treba da ne diram. Prebacim na alt. Jeste sećate onoga što sam vam rekao? Svi su signali u fazi. Pogledajte sada kako su odjednom na altu signali u fazi. I možete zamisliti nesrećnika koji meri fazu ceo dan, a zaboravio je da prebaci sa alta na chop. Dakle, to je ono što sam vam rekao da morate jako da pazite. Na koji način prikazujete signal? Ovo sam zapravo hteo više ja da vidim, dakle da realizujem to, jer godinama nije mi se to desilo, jer mi je to potpuno uobičajena stvar da merim fazu. I evo ga, ovo merenje faze mi je pokazalo da vama je demonstriralo da u altu imate dva ista signala, ja ništa nisam menjao fizički na kolu. Međutim, prikazivanje je napravljeno pogrešno i to pogrešno prikazivanje vam kaže da su ova dva signala u fazi. Realno, oni su ovakvi. Ostavim ja alt, ali prebacim sinhronizaciju na prvi kanal, sve u redu. Prebacim sinhronizaciju na drugi kanal, sve u redu. Prebacim na prvi, nema veze. Vratim ovako, ali ću sada da prebacim sinhronizaciju na eksterni, sve u redu. Dakle, samo jedna kombinacija koja je obuhvatala alt i vertical mod je ono što izaziva katastrofu kod merenja faze. O tome morate da vodite računa, jer to može ozbiljno da vas prevari kada merite fazu. Naravno, tu postoje još neke sitne računske cake, a sitna računska caka kaže ovako, aha, ja to merim i nije mi baš zgodno. Dakle, imam da mi je 10 kockica 360 stepeni. Pogledajte, sad sam ufitovao periodu tačno na 10 kockica. A možda bi mi lakše bilo da računam. Međutim, to lakše računanje, to je nekad bilo aktuelno, danas više nije aktuelno ni za šta, pošto vam je sve digitalno, imate kalkulatore, računare i sve dostupno, dakle, cena tih jeftin, jednostavnih računanja je nula. Međutim, to je u manualima za osciloskop još uvek se može naći i kaže, fora, dobro, a ako uzmem i podelim 360 stepeni na 8 delova, onda mi je jedan deo 45 stepeni. Kako joj mogu da podelim? Evo ovako. I evo sada ja na 8 kockica provučem periodu. Dakle, počinje ovde, završava ovde. To je 8 kockica, važi. I sad ja treba da izmerim ovaj ovde raspon. Taj raspon mi je 0,8 diva. 0,8 diva, a koliki mi je taj raspon jedne kockice? 45 stepeni. Dakle, 0,8 puta 45 stepeni, odnosno 8 puta 4,5 stepeni. Ako hoćete preciznije da merite, e sad pazite ono, puta 10. Evo ga ovde puta 10. I uz pomoć malo pozišena, ne malo, nego malo više pozišena, evo ga. Evo ga pozišen. Možete precizno da merite zero crossing. Dakle, koliko je ovde tih zero crossinga? Ja sam rekao da ima 8... 0,8, da vidimo koliko tačno ima. 1, 2, 3, 4, ne diraj kablić, a nije, kontakt je ovde. Dakle, da kontakt nije dobar, to je pleonazam. Pitanje gde nije dobar i na koliko mesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle, otprilike imate negde 7 kockica ovde, to je 0,7. Ja sam procenio na 0,8, a ono je zapravo 0,7. Šta se ovaj buni sada? Sa triggerom i sa čime već, aha, znam sa čim se buni, samo sekund, evo sad ćemo da vratimo sve kako treba, evo ga position, dakle kolika je bila u konkretnom slučaju fazna razlika, u konkretnom slučaju fazna razlika je u konkretnom slučaju gde se fazna razlika, da se ja prebacim na glavnu kameru, evo glavna kamera, dakle kolika je konkretna fazna razlika, ja sam imao 0,7 diva puta 45 stepeni. E sad ovo je pa nešto mnogo lakše, dakle 0,7 puta 45, evo mene opet na računaru, dakle kao što vidite ta olakšica računarska je fantastična,
Octave, ali će se Command Line interfejsom, pošto ja ne mogu drugačije, jer sam stariji čovjek. Dakle, tačka 7, zvezdica 45, to vi ne vidite, je 31,5%. Posto, bože, 31.5 stepeni. Dakle, 31.5 stepeni mi je phase shift u ovom konkretnom slučaju. Dakle, ja sam počeo sa Schatz metodom gde sam rekao otprilike 36 stepeni. Sada sam došao do 31,5 stepen, dakle, rezultat inicijalni nije bio toliko loš. Dakle, šta sam hteo da vam pokažem ovde, samo sekund da pogasim ovo jer će da me buni, evo ga, nisam oborio snimanje. Dakle, poenta je u tome da sam hteo da vam pokažem, čekaj da se vratim nazad sa slikom, nije lako biti scenarista, režiser, glavni glumac i montažer i snimatelj, istovremeno. Dakle, hteo sam da vam pokažem ovde kako možete da izbacite iz sinhronizacije, da spakujete jednu periodu na 8 kockica, dakle, evo je perioda na 8 kockica, i kad periodu spakujete na 8 kockica, da biste bolje videli razliku između ovih zero crossinga, izvučete ovo dugme. Kad njega izvučete, 10 puta ste povećali podelu horizontalne ose, kada ste to uradili, uradite horizontalni position da vidite detalj koji vas zanima. A taj detalj je od ovog uzlaznog zero crossinga do ovog uzlaznog zero crossinga. I taj span vam je 7 kockica, 7 divova. I to je to. Naravno, tu ima svakakvih trikova. Dakle, jedan trikov je kad čekaj, već ja sada gledam ovaj zero crossing, već ja to malo da nabuđim ovako, pa ću koliko je to, to je 0,1, opet sam koristio nezvanične termine, sad će mi napadnu kolege, jedna kockica, druga, treća, četvrta, peta, šesta, skoro 7. Dakle, sad vidite da sa ovom podelom malo bolje mogu da vidim da je zapravo 6.8 kockica. Dakle, sad bi mogu da popravim prethodni rezultat, da ne bude 0.7 diva, nego 0.68 diva, puta 45 stepeni. Međutim, naravno, to sve pod pretpostavkom da je osciloskop nov, kalibrisan i tako dalje. Da li ovo može da se vidi na digitalnom osciloskopu? Može da se vidi na digitalnom osciloskopu. Evo ga digitalni osciloskop, jedan kanal. Evo ga digitalni osciloskop, drugi kanal. Ajmo drugi kanal. Evo ga. I sad, da li možete da razvučete? Možete da razvučete. Da li možete da setujete trigger kako vam odgovara? Može. Gde je ovde trigger? Trigger meni. Kaže, source je external, dobro, ali slope je falling. Sad ću da ga prebacim na rising, evo ga, i sad možete to da vidite. E sad, da li može da uradi measure? Sad mi to zanima, čekajte samo sekund. E ima tu još fazona kako može da se uradi measure, ima rad na tu temu koji je, mislim, ulinkovan na vaš sajt, ali ko će to od vas da čita, to je pitanje. E sad, ovde mi treba merenje fazne razlike u odnosu jedan na drugi kanal. Je li to da gledam pod kanalom 1 ili pod kanalom 2? Dakle, dosta teško možemo to da vidimo, negative duty, positive duty, amplitude high, low, pulse, edge, overshoot, area, phase, oh, phase, phase delay, phase, phase, quick, phase, CH1 minus CH2, hop, pogledajte šta kaže, faza CH1 minus CH2 je po ovome 30 stepeni. Naravno, to je kolika vam je rezolucija ovde. Pa nismo tako loši. Ona je rekao 31,5 stepen, a ovaj kaže 30,6. Moram da priznam da sam više nego zadivljen. Šta više, to bi još bolje bilo kad bih ubacio onaj broj 0,68 puta 45 stepeni. Evo ga, razvučemo još malo. E, već ne može, već se ne snalazi. Iz ovoga što se ne snalazi na ovakvom dijagramu, gde bih se ja bolje snašao, mi je jasno koji algoritam koristi. On uradi Fourierovu analizu i izvadi prvi harmonik, ali to je već malo previše matematike za ovaj predmet, za neki sledeći predmet možda. I to vam je samo iz toga što se izdao kada može, a kada ne može da izračuna, to ga je izdalo da mi kaže koji algoritam oni koriste. To nećete naći u uputstvu. Dakle, kao što vidite, i jedan i drugi metod su vam pokazali istu stvar, i jedan drugi osciloskop su vam pokazali istu stvar, i ono što sam hteo da vam pokažem je kako pogrešna sinhronizacija može da vas pređe, da vas prevari, da vam pokaže da su oba signala u fazi, a nisu u fazi. Dakle, to je ono zbog čega sam predomislio se i rešio da investiram cela 4 minuta da izbuckam jedno električno kolo. Narav učenije svega ovoga, narav učenije, kaže, čekajte mi kako stojim s vremenom, narav učenije kaže da, 44 minuta. Naravno, učenije kaže da je dosta bitno da niste, kako jedan moj doktorant Žarko Janda kaže, kilavi u ruke, to jeste da možete da napravite neko električno kolo da ga probate brzo i lako.
Jer onda, makoliko mene večeras mrzelo to da uradim, ja sam to uradio i sad sam neobično srećan što se baš pokazalo i to lepo ono što sam hteo da vam pokažem, kako možete lako da se pređete ako koristite pogrešan setup i ako ne razumete kako osciloskop radi. Ok, dakle, to je po meni bilo dosta važno. Šta je još ostalo ovde da se prikaže? Moram da uradim uvod u sledeće predavanje, a sledeće predavanje će biti Lisa Žuoskopija. Te Lisa Žuove figure, pokojni Caja koji je mene doveo ovde na fakultet, je mrzao i zna duše i uvijek je pravio viceve na taj račun. Do duše, jako teško bilo mene nagovoriti da pravim viceve na račun bilo čega, te sam ja to usavršio tehniku i zaista mi njih nikada nismo koristili u praksi. Međutim, posle, kroz teoriju diferencijalnih jednačina, ja sam video velike primene tih Lisa Žuovih figura, do duše ne za merenje faze. Ali, šta mogu da vidim mereći fazu pomoću Lisa Žuovih figura? Šta mi kaže ovde utility? Kaže display i kaže format. Neću yt, nego hoću xy. E, pogledajte sad šta vidite. Ovo što vidite je Lisa Žuova figura. Iz analize te Lisa Žuove figure, vi ćete da vidite da postoji neka fazna razlika i analizom ovoga, to ću da vam pričam na sledećem času, možete da odredite faznu razliku. Ja ću sad da vam pokažem slučaj kad fazne razlike nema. Evo ga ovako. Sad nema fazne razlike. Dakle, ovo je slučaj da fazne razlike nema. Ovo vam je slučaj da fazne razlike ima. I sad, nagib te elipse, kolike su odnosi poluosa tih elipsi, još neke stvari će vam puno toga reći šta se događa u ovom električnom kolu i kolika je fazna razlika između ova dva signala. Ali to je tema za sledeći put. Hajde vidimo sada, da rezimiramo ovaj čas, da vidimo šta je naravučenije. Ne morate sad mene da vidite da menjam scenu, ali hoću ovo da vam kažem. Šta je naravučenije? Verujte, mrzelo me je kako može da sada uzmem da izbockam električno kolo. Mislio sam da će mi biti potreban sat. Kada sam uzeo da ga izbockam, ispostavilo se, pošto sam merio vreme ne zbog vas, nego zbog trajanja, ne zbog mene, nego zbog trajanja časa da bi trajao konačno, izmerio sam da je pravljenje tog setupa trajalo tačno 4 minuta. I ta 4 minuta su mi omogućila da vam demonstriram nešto što nikad ne biste zapamtili da niste videli kako vam signali odjednom postanu u fazi. Dakle, moram da priznam da nije dobro biti lenj, bolje je nekad potruditi se i ako ništa drugo, meni je bilo veliko zadovoljstvo da vidim to što predajem još jednom, once again. Dakle, pritom, to isto kolo ćemo da iskoristimo za priču ali sa Žuovim figurama koju vidite ovde gore. Da li to može da se vidi kod analognog osciloskopa? Odgovor je naravno da može. Šta više, kod analognih osciloskopa to može gotovo još lepše da se vidi. Mogu čak i još neke fore da vam to pokažem, pogotovo kod analognog osciloskopa. Vratimo ovo, vratimo amplitudu, vratimo amplitudu, uradimo horizontalni position, vratimo podlogu, gde mu je XT, ja mislim skroz levo. Evo. Jel vidite kako izgleda vaša Lisa Žuova figura? Možemo malo da je horizontalno pozicioniramo. Evo Lisa Žuova figura. Dakle, sećate se one elipse gore. Šta sad imate? Sad imate elipsu dole. Dakle, lepo elipsu. I ne mogu da menjam tu faznu razliku. Ima tu sad fora beskrajno koliko možete da uradite. Kaže ovako, gde mi je frekvencija? Meni će fazna razlika da bude zavisna od frekvencije, tako je kolo električno. Mogu da vam ga nacrtam posle na sledećem času, ako ne zaboravim. Neka me neko od vas podsjeti na to. E sad, gde smo? Šta kaže frekvencija? 1 kHz. Ja bi ovde mogao, ovde može relativno se pomera. Pogledajte na 4 kHz kako izgleda vaša Lisa Žuova figura, kako se promenila. Ja ću sada da povećavam to. Mislim, ja bi to lepo povećavao vrćenjem kada bi mogao. Međutim, ovo dugmence je pokvareno. Ajde vidimo sada na frekvenciji od 10 kHz. Nisam ovo hteo sam ne 10 milisekundi, nego cancel ovo. Neću period nego frekvenciju. Frekvencija neka bude 20. Evo sad zakazam 20 kHz. 20 kHz. Pogledajte na šta liči. Kako se spljeskala vaša sinusoida. Elipsa. Spljeskala se i sinusoida. Dakle, kad bi ja ovo rasplakovao, videli biste da je jedna sinusoida velika, druga mala. To je posledica porasta frekvencije. To su frekvencijske karakteristike. I sada, ako bih kanal 2 malo povećao, videli biste kako ta elipsa maltene liči na kružnicu. Ta kružnica vam je karakteristika. Dobro, duša ona kod vas na ekranu izgleda, bar ja odavde, kako vidim, prilično krompirasto, međutim, kod mene izgleda prilično lepo. Dakle, ona vam je karakteristika fazne razlike od 90 stepeni. Kada ja spustim frekvenciju na 50 Hz, fazna razlika će biti skoro nula. Ja ću sada da... Evo vidite faznu razliku skoro nula.
Dakle, vidite kako možete pomoću visažu ovih figura za sada da ilustrujete faznu razliku, a na sledećem predavanju ćemo čak i da merimo. Ali će mnogo značajnije visažu ove figure biti za neka potpuno drugačija merenja. Ok, pa kad sam već potrošio 4 minuta više, evo 4 minuta duže, 5 minuta duže predavanje.